Dobro večer svima. Velika mi je čast da u kontinuitetu ovog serijala Art ekskluziva ugostim mog prijatelja. Ne treba da vam kažem od kad se poznajemo, već ćete vidjeti po ovim fotografijama. Martin Candir je večera sa nama, svi ga vi dobro znate, ali ja se nadam da ćemo ovaj put da otkrijemo i nešto što možda i ne znate. Tako smo se nešto i dogovarali da to bude ekskluzivno i krenuli smo baš sa ovom fotografijom koju vidite ispred sebe. Ja sam ga zamolio da donese i ovu knjigu koja je teška samo po sebe. Ona je ekskluzivna, ne samo u našim okvirima ove naše Srbije, nego u svetskim okvirima. Zaista bilo je velikih napora i zahteva da se ovakva knjiga napravi. Prvo, Martin je, reće vam tačno, koliko fotografija ovde uneo u ovu knjigu, ali svojom debljinom i svojim formatom ona je bila izuzetno teška da se napravi u štamparskim okvirima. Evo, vidite koliko je napora trebalo da se digne takva jedna knjiga. Znači, štamparija Stojkov je dobila nagradu izuzetno, naravno sa autorom, zbog ove debljine koja je trebala da se napravi, poveže grafički. To nije bilo jednostavno, ne postoji mašina koja to može da napravi, tako nešto. Ali vidite, Martin Candir može sve. I vidjet ćete šta sve on sve može. On je zaista jedan izuzetan autor. I oba da vam otkrijem nešto, kako sam se s njim dogovorio. On je napravio svoju galeriju, vi to već znate, bili ste u njegove galeriji. Ja sam s njim dogovorio da ja tamo gostujem u njegove galeriji i otvorio sam pre neki dan u subotu, tačnije, svoju izložbu, a ja sam mu, eto, vratio tako što ga je moj gost u Art ekskluzivu. Tante za kukuriku. Tako da nemojte uopšte da o tome sada još razmišljate kako je do ovoga stiglo. Pa i vrlo jednostavno, mi smo dilovali. Šalim se, naravno, on je izuzetan i da nije bilo tako nešto i da se nismo našli na jednom zajedničkom poslu, on bi bio moj gost. On je donao izuzetne materijale. Ja sam to na tenane sve to gledao i ne znam da li ćemo imati baš vremena da sve to pogledamo, preko 1000 radova. Ali to je samo, kaže, 1% od onoga što je uradio i ja mu verujem. Obično mojim sagovornicama kažem, donesite mi 4-5 nekih serija, pa ćemo o tome da pričamo i tako, za ovi sad vremena, ali on je donio 15 različitih tema. I ja bih počeo sa ovom temom koju je on nazvao ja. I, naravno, predstavi nam sada, Martine, dajem tebi reč. Pa, kao prvo, teo bih da se zahvalim što ste se odazvali u ovolikom broju, što ste po ovom toplom vremenu stigli svi na ovu prezentaciju. Ja mislim, ja uvek volim da se ponosim, a tu je moja supruga koja je najveći deo ovih fotografija ona napravila. Jedan dan ću morati da napravim njoj jednu samostalnu izložbu kako ona fotografiše mene kao autora ovih fotografija. Ovde, na ovim fotografijama, nije to neki snobizam ni kompleks, ali na ovim fotografijama trenutno, evo i ovih sada,
sa otvaranja ove moje galerije u kojoj ste većinu svi bili. Na ovim fotografijama koje ćemo vidjeti večeras, gde sam ja kao autor sa svim najpoznatijim svetskim ličnostima. Evo, trenutno ovo je vlasnik Formula 1, Barney Eccleston, koji je trenutno peti čovjek u svetu po parama. To je dovoljno pokazatelj. Ovo smo pravili intervju za časopis Top Speed. Za svaku fotografiju postoji po jedna anegdota. Kad smo radili intervju s njim jedan na jedan, on je rekao, posle jedno 15 minuta škljocanja, ružna reč, ej, ajde, prestani, vidi, ako ti nemaš moje fotografije, onda ne znam ko ima. A to je njegov motorhome u kome smo mi pravili intervju i posle svakog intervjua sa poznatim ličnostima ja uvek zamolim gosta da možemo da se fotografišem ili ja. Tako da to je jedna od mojih najvećih zbirki fotografija, meni najvažnijih za moju neku privatnu kolekciju. A evo, donosam i objekte da vidite prilike kako to izgleda. Da bi, to je jedan od slabih objektiva, znači mi se trudimo da imamo najbolji materijal, najbolji alat s kojim radimo, a nažalost ovakav jedan objektiv košta 12.000 evra i jedna profesionalna oprema može da se kreće do 50.000 evra da bi napravili one fotografije koje ćete vidjeti večeras na ovom videobimu. Ovo je pre neke 20. godina kada je Naomi Campbell gostovala na Formuli 1, a gledat ćemo neke interesantnije fotografije. Da se vratimo na onu, na ovu monografiju koju sam počeo da radim negde u martu mesecu prošle godine i morali smo da je završimo do septembra, znači za nekih 6 meseci sam napravio 40.000 fotografija. Kaže Duško Kovačević, nema debelih knjiga, ima samo debelih ljudi. Knjiga ima 6 kilograma, 1300 strana i koštala je 70.000 evra. Mislim da svakom autoru da se bavi fotografijom ili nekom umetnošću, da samo knjiga ostaje iza njega kao nešto što je trajno i večno. Tako da, ova knjiga je, zamolio me preosvećeni vladika Vasilije Sremski, da je obuhvaćeno samo Srem, znači u njoj se nalaze 200 crkava i 20 manastira, koliko se trenutno nalazi u eparhiji Sremskoj. Za tih 6 meseci ja sam uradio, eto, tih 40.000 fotografija i mi smo napravili izbore od nekih 1.500 koje smo objavili u ovoj monografiji. To je stvarno bio velik napor, 4.000 km preći, ali eto, ovde smo na promociji, da, Bosio Doru nije rekao da smo za stoliko je dobio nagradu za štampanje, ja sam dobio za fotografiju. Dobili smo zlatni pečat na sajmu knjiga kao najveće priznanje za jednu monografiju koja može da se dobije. Ovo su jedne od zadnjih fotografija Davorina Jenka, frontmana grupe Indeksi. Evo, ovde vidimo Nikitu Mihalkova. Pa redom, to su sve poznajete uglavnom, ali sve su fotografije vezane za neka moja snimanja i događanja u zadnjih, sad će biti 74. godine sam upisao umetničku školu, gde sam imao i odsek fotografiju kod profesora Ivice Karlovaris. Znači, koliko ima, 40 godina, koliko se bavim fotografijom. Inače, ovde, zahvaljujući Dušku Kovačeviću, ja sam bio ono direktor fotografije u tom filmu i igrao sam dve uloge. Ova ekipa koja je radila film Profesionalac, samo sam malo bio zamaskiran, pa me ljudi nisu prepoznali. Da, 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 da. Znači i glumac. Ovo je trenutno jedan od najboljih fudbalera na svetu, Mancini. Ovo vam je američki reditelj. Nije Spielberg, nego ovaj... Da, Lucas. George Lucas. George Lucas. Da. Da. Interesantno je za nas koji... I ovo E, ovo je već bilo otvaranje izložbe. Da, galerije. Galerije, da. Na koji... Kad me Doru zamolio za prezentaciju ovih fotografija, ja sam napravio neki uži izbor.
od neki 15 pravaca u fotografiji, jedna od, možda ne znam kako si napravio red, ali meni najdraži izbor fotografije od svega, od svih žanrova koji sam radio do sada, su detalji. I mislim, detalji su za mene nešto posebno i najteže u odnosu na da li su to životinje, da li je to sport, da li je to Formula 1, da li je to cveće, da li je to novinska fotografija, live fotografija, modna fotografija. I moram da se zahvalim i gospodinu Peri Samardžiju, s kojim sam provao 20 i nešto godina. Da, postoji jedna anegdota kada je Petar Samardžija došao kod mene i rekao, ajde mi napravimo jedne vinske novine Svet pića pre 25 godina. On je pitao koliko to košta, pa rekao, tebe će skuplje koštati i ovo piće i ovaj provo što ću ja provoditi s tom, nego da mi platiš honorar. I zahvaljujući Petru Samardžiju, ja sam napravio nove novine. Evo, tu se nalaze, pošto je Čika Pera otišao u penziju i rekao, više ne može da se bori s tim, pa sam ja napravio ekskluzivne novine koje traju već 5 godina, zovu se Vino Fino, tiraž 12.000, nema ga u prodaji, i to je neka nagrada, eto, za to iskustvo koje sam stekao kod Pere Samardžije. Ovog puta mu se zahvalim. Ovo je najnoviji broj. Da, ima ga, inače, u vinarijama, vinotekama, restoranima, hotelima, gde može se dobije, a ova fotografija koju ste videli malo pre, to je Morezma koja trenira Mareja i boravila u Novom Sadu, jedna sam ja poklonio po moju monografiju Novog Sada. Ono malo pre što je bila. A ovo je zadnja fotografija Matije Bećkovića, ne Matije, nego Matije... Mome Kapora i Matije. I Matije, jeste. Matije, da. Da. Nažalost, dosta je njih već nisu živi, ali... Da. Koliko monografija si do sada napravio, sem ove? Pa ja mislim da ih ima neki 20-ak. Znači, od... I izdavačka kuća Platoneum, Duško Vujčić nije došao. Da. Ovo je jedna od zadnjih fotografija koja je bila onako mimo protokola, zahvaljujući Tini koja je upravnica Matice Srpske. Ja sam je pitao, jel ja njom ne mogu da poklonim, pošto znam da je Prince Charles bio dosta puta na Svetoj Gori i u manastiru Hilandar, da mu poklonim jednu fotografiju na platnu Hilandara, kaže može. Mislim onako, gde smo ti tek posle videli da... To se bilo mimo protokola i eto, uspeo sam da s njim izmenim par reči. Deme pitao je, sam ja autor, da, ja sam fotograf, koliko sam puta bio na Svetoj Gori i tako. I poklonio sam mu, eto, ulje na platnu. Da. Fotografiju. Da. Svojevremeno je Ivo Eterović radio jako puno ovih monografija. Ja mislim da si ti sada prevazišao Ivo Eterovića. Pa dobro, znaš kako, mislim, interesantno, ima sreća naša da ima jako puno privatnih izdavača koji plate, pa ti možeš, evo, ovo je Sylvester Stallone na snimanju jednog od filmova i, nažalost, dosta poznatih ličnosti mi uživo ni ne možemo da prepoznamo, zato što nisu među nama, pa onda dobro Stallone je prepoznatli. Ovo smo ja, Atila Kapitan, radili plakat pre nekih 20 godina. Iz obrtičke igre, inače, ima jedan serijal fotografije konja koje obožavam da snimam i oni tu spadaju, sem detalja, kao omiljena tema za fotografije. Još je bila Jugoslavija u to vreme, kada si to radio. Ti si mi malo poremetio ovaj redosled, pustit ćemo detalje, ali pošto sam ja to ranije gledao, vratit ćemo se jednoj mojoj omiljenoj temi, a to su žene, naravno. I pošto, ajde ne prepričavam, da prvo pogledam ove detalje, a koji su naravno jako interesantni na svoj način, kao da su umetnička platna. Dobro, zahvaljujući time što sam završio umetničku školu, oce grafika, Bogdan Šuput, rodiš se da si likovno
obrazovan i kasnije samo to nadograđuješ. Da, estetika je vrlo važna na ovim fotografijama. Ovo je podrum u Vršcu, vinski podrum. Da, jedan od najvećih. To smo Pera Samardžija bili i ja zajedno. Da. Inače nema prozora, ali za fotografa je uvijek nešto interesantno. Možete re dalje, naći ćemo da, još nešto neke. Što je za mene daleko interesantnije. Drago mi je kad vidim velik broj mlađih autora koji, evo, ako u stvari izgleda sat, ako niste znali, on je crne boje, on je bakarni. I ja nisam ga nikad video, ali je, mislim, boraveći je na tvrđavi toliko godina, jednom sam uspeo eto da snimim iz jednog posebnog ugla 10 sat nije crne boje, nego je ovakve. Neverovatno. To su detalji gde, ono, svaki autor, najteže onome ko živi u svom gradu, da napravi nešto malo drugačije, interesantnije. Najlakše ti kad odeš u neki drugi grad, pa te se okupira, sve ti interesantno, snik, fotka je ovo, fotka je ono. Gde si ovo radio? Pa to je Formula 1. Tamo dolaze gomila neki ljudi koji su showmeni, viš kako to izgleda, to ne treba, to je čista likovnost, pogledaj. Da, Znači, nijedna fotografija nije nameštena. Tog crnca sam snimao jedno 4 godine. On uglavnom dolazi, da, muškarac, on uglavnom dolazi na trke Formula 1 i je uvek interesantan za fotograf. Ali ne dozvoljava, fotografisan je tako da, evo kako može čamac da liči na životinju. Čini mi se da u ovim radovima ima najviše dizajna, ono plakatskog, koji može dalje da se upotrebi u plakatu i da tu... Pogledaj ovog Dunavskom parku, evo. Da. Kandelabra obično. Da. Abstrakcija čista. Pa meni je dosta dugo vremena trebalo da počnem slikam gluposti. Da vam kažem, to je bilo neverovatno, zadnji put je bila se otvarala neka diskoteka, pita me čovek za neke abstraktne fotografije, kako reko, vidi, ja slikam realnost, ja se trudim da sem oni stvari koje se mogu da vidit ćemo bombardovanje Novog Sada, znači da. Svaki dan, prvog dana kada je pala prva bomba, pa svih 78 dana sam fotografisao događaje, da ne pričam o ratištu, ono, kom je sam bio, ono, i u Rumuniji pre 20 i nešto godina, ali sad se trudim da snimam lepe stvari. Onda ovakve detalje, kad počneš da radiš, kad se na ovakve detalje oslanaš, njih možeš da koristiš za razne stvari, za monografije, za plakate, za kalendare, znači, neverovatno. Da. I to mi je bilo najteže da počnem tako da razmišljam i tako da gledam. A evo, u mojoj omiljenoj temi mislim da ćete se složiti. Da. Vrlo interesantne uglove si hvatao i naravno i boje pri tom koje, vraćamo se opet ovoj temi. Nikon, to je, da, to je sve. Da, da, jedan kolorit, totalni. Znači, to je muškarac. Muškarac, da. Ovo je jedan ekser kod u vinariji Bajilo, koji je vratno star, koliko je podrum? Koliko je Pero star podrum od Bajla ovaj? 200 godina, 300, a? E, toliko ima i ovaj ekser. A pogledajte kap na tom ekseru. Da, detalj. Koji je vrlo... Ovo sam, bio sam član likovne kolonije u Sloveniji, Sinji vrh se zove, neverovatno, izgleda iznad Vipave, okno, pogledajte kako izgleda kao oko. Da. Inače, ovo rupa je u prečniku 20 metara. Ovom je jedna rasveta, obično, koja se nalazi u tržnom centru u Beogradu. Vidite kako može da bude interesantno. Obično svetlo koje stoji na plafonu.
iz različitih uglova, različite slike se dobijaju. Kaže, moram uvijek da sad setim Pere Samardžije, jedna za mene loša glasina koja kruži, da sam nestrpljiv, da sam brz, da nemam vremena, a kaže, Pera, niste vi njega videli kad on uđe u podrum koji je interesantan, nema ga satima, kaže. Evo, pogledajte, na primjer, ovu malu pre fotografiju, dok sam snimao divljač u šumi, vrati bosio. Evo, moment, jel? Evo, vraćam. Pazite vi ovo, od nekog jelena ili neke svinje, kompletna vilica na panju, koja je zarasla u mahovima. Ništa nije namešteno. Čamac, deo čamca. Kao da ga je Pollock ilustrovao, nacrtao. Jackson Pollock, to je čist Jackson Pollock. Ovo je jako interesantna priča. Kad sam radio kalendar za Helios, za bivšu fabriku Duge, Boje Lako, ja kažem, ko je tehnički direktor, kaže, evo šta ćemo ga dati, ideš sam. Rekao, ajde, dovedite vi mene u proizvodnju, tamo gde se prave boje. Vidite, ovo je jedna obična kanta u kojoj stoje boja. I boja se sliva u kantu i pravi te koncentrične krugove. Za neki dva sata sam završio ceo kalendar, bio sam ono oduševljen. Znači, vidjet ćeš, ima još, ne znam da li ima u toj seriji, evo pogledaj. Kako detalji mogu da budu interesantni. Znači, oni proizvode i lakove i... Ovo je salaša 137. Ne moraš da zustaviš, ja ću ti reći. Dobro, idemo na neku drugu temu. Može. Može. To. Idemo na žene. A vratit ćemo se poslije na neke druge teme. Pa žene kao žene, najveća inspiracija na Formuli 1. Ali evo da vidite kako izgleda jedna Novosađanka. Da, da vidi Olju Balašić. Da vidit ćeš, evo, na primjer, ovo sam pričao Đuroviću. Ovo je bilo prošle godine na Maju Čeneju. I ovu ribu sam slikao na ošlju igra futbala izuzetno. Da. Monika Seles. To je zadnji meč koji je održala u bivšoj Jugoslaviji sa Mary Jo Fernandez na Spensu. Posle išlo u Sarajevo, gde smo ja i ova Tanurđić išli da ispratimo i više nikad nije igrala. Znači, prestala. Bili smo neko 4 dana. Ovo je Naomi Campbell. Inače, pratio sam neke... Ovo su sve devojke koje se nalaze na trkama. Ovo je Merlin Otte, olimpijska pobednica na 100 metara, koja mi je kasnije bila inspiracija za pozivnicu u galeriji Škucu u Ljubljani 87. godine, kad sam imao samostalnu izložbu u jednoj od najboljih galerija u Ljubljani. I nisam ni znao, jer sam nju fotografio na Univerzijadi u Zagrebu. I posle par godina sam je sreo, ona se udala za Slovenca i živi u Ljubljani, a bila mi je na pozivnici crno-bela fotografija njena. Detalji. Ovo su detalji. Da, detalji. A vidite šta je na formuli, to dovedu najlepše žene i to je onda... A vidite kako koleginice naše izgleda. Koliko ona ima... Koliko je ženstvena. Da. Inače, tu je Đurović, moj kolega fotograf, koji se samo isključio sad bavi ženama i... Evo je, to je pozivnica, to je ta ista. Da. Ovo je Univerzijada u Zagrebu, ovo je pijaca u Kotoru. To je kad bi pitao Peđa Uzelac,
kad je vidio ovaj moje crno-bele, a ovde je moja supruga stojala, markirala me kao da nju fotografišem, pa sam ja rekao, samo se malo pomeri levo. A ona stoji ovako iza nje, kao ja nju fotkam, i ona samo malo pomeri. Ima još. Da, koje godine? Da, ovo je Dendi. Teraj, nema ništa tu. Evo, Marina Perazić, kada je počinjala, ovo sam snimao u Berlinu u jednom kafiću. Ova Brena, vežba. Ovde je masiram. Kaže, ajde, izmasiram po treningu. Ovo je Ljeno u eliksiru. Evo, Majo, ja sam se boravio. Detalji. Tako, jer, satovi. Sad ćete... To je sada... Ne, do, tamo su najlepše žene koje se pojavljuju na formuli ubedljivo, ali... Ovo je čerka od Slavice Barnje Eklastan. Ovo je na jahti bazen gde se one valjalice kupaju. A ovo je guča. Guča. Ima još guča. Mislim, ovo sam teo da objavim, ali ovo je vjerojatno oženjen. Ne znam šta bi mu žena rekla, sa ciganom se vata ovde pijen. Da, treba odobrenje. Pogledaj ga. treba odobrenje za tako. Ugovara ovde. Ugovara, ili može, nikakva je. E sad, ovde isto ima neki detalja lepih. Ovo treba da idete kad su dani u Petrovca i Kulpina, da odete u Kulpin i u Petrovac, u dvorac Dunđerski, izuzetno je fotogeničan, ima dosta stvari koje mogu da se fotografišu i u principu, da vam kažem jednu tajnu, ja u principu mrzim slikam ljude. Ljude iz BG. Mislim, pogotovo sad zbog zaštita autorskih prava, tražiš odobrenje, pogotovo ako hoćeš da fotografišeš decu. Treba dobiješ dozvolu, ako je objaviš mogu da te tuže i tako. To je ono kad je bilo onaj kašalj, onaj svinjski grip. Ja. Da, onda su prodavali jedan maski. Setili ste da mogu da unovče to. Turbo folk. I ovo su detalji. Mogli da ide u onu rubriku, onaj folder tamo. Suzuki. Po običnom sajmu automobila, motora, ovo je Žabac otvorio neku diskoteku tu, gde se nalazi onaj helikopter. To je u diskoteci. U Kinesku četvrti. Da, eto to. A ovo je palo u nesvest na Formuli 1, gde sam napravio seriju fotografija, ali toliko je bilo toplo, vidjet ćete da ženi pozdravilo, ono palo neset. A ja sam za to vreme fotografisao stavno. Ušće. Na otvaranju tržnog centra Ušće su ove devojke bile. To je pandam, evo je. Malo šećera i vode. Ovo ime ne treba ništa. Da. Ovo će poziraju još odmah, onaj čim vide se ti fotograf. Da. Da, i ovo je... Da, Jelena Tinska ovde je bila... imala intervju sa ovim fotografom iz Beograda i mene zvala kao specijalnog gosta. Tere dalje da vidiš. To je ono kad kidnapuješ. Mislim, ona je luda, ona je uvijek spremna na saradnju. Ovo je Akvadorija.
Exit. Ovo je guča, verovatno. Da. Ko nije bio guč, treba da, to ne može da zamisli. Exit je zabavište. Za guču. Guča je 200 puta gora od exita. Vidio ovo. Ovo je kod mene u ateljevu za vreme exita. Trenutak je čudo. A ti si majstor za trenutak, ovaj koji... Ovo je bilo u 4 ujutru. Tu da ja spavam. Ovo je Brazilka koja vodi, voditeljka na... vodi, prenosi trke Formula 1. Pogledaj kako izgleda. Ovo je druga voditeljka. Ovo je treća. Četvrta. Pa zbog Martinisa. Peta. E, ovo da vam ispričam priču. Pre par godina sam bio u Londonu, nešto privatno i normalno, sproveli su me do sa aeronoma sproveli direktno u avion s fotoopremom, s ovom tašnom i ovim objektivom. Ja sam bio boravio neki 6-7 dana u Londonu i da sam upoznao nekog Italijana koji je bio zastupnik nekog piva. I on je bio jedan od sponzora Fashion Week u Londonu. Kaže on meni, iz ti fotograf, kažem ja sam. A imaš tu novinarsku? Imam. Kaže, sad ću tebe da akreditujem da ti malo slikaš za mene. Hajde, može. I akredituje on mene, crno-bela fotka, iskopiram ja novinarsku sve i ajde, kaže, da malo fotkaš za mene, šta treba, platim, rekao, ne treba ništa da platiš, samo da uđem unutra. Ljudi, vi ne možete da verujete. To je, moram da pokažem, to je ova širina. Svi fotografi na svetu stoje na ovoj širini u 4 reda ovako, znači, kao sardine. I sad ja, ko nemam nikakvih obaveza, sedem dole, oni svi imaju jedne merdevine, pa druge merdevine, pa treće merdevine i tako fotkaju. Svi su raspoređeni toliko. I sad ja tu fotkam nešto, zezam se i u jednom momentu dolazi on, a on se malo bavi fotografijom, i ja kažem, pa zakasnim se čoveče do 6 sati, u 6 sati stage zatvara i ne možemo ništa da fotkamo. Ma, kaže, ja sam organizator, i sad ono će da uđe unutra tu gde su manekenke, i stoji crnac neka gorila, kaže, onda ćeš ti. Kao, ne možeš da uđeš, kaže, trebali ste, fotkate ono. I sad, bili su neki roll-upovi, ovako pregrađeni svi. I ja kažem, ajde da se provučemo ovde između ovih roll-upova, da fotkamo ti i ja. A ovo je Naomi Campbell, koji niko nije znao da će ona doći na modnu reviju. Ona je bila udaljena, otprilike odavde do onog izlaza tamo. Normalno, ne, ovaj malo manji teleobjektiv. I on ode ništa i rekao, aj, ja se tu provučem. I ne vidim ja, ne mogu ni da prepoznam da je to Naomi Campbell, pošto je našminkana, bubuljičava, još je ona tu se sprema. Ja napravim tu jedno, 3-4 fotke i počinje modna revija i najavljuju kao ekskluzivno gost večeri Naomi Campbell, nemaju nigde u protokolu. Pa rekao, ja sam to fotku. Evo. Evo, to je modna revija i to je jednom doživio za fotografa da bude na Fashion Week u Londonu, ne mogu da vam opišem. Nešto izuzetno, da imaš akreditaciju, posle ideš na žurke, mislim... Mislim, da ono je moj koncert. Hvala. E, da vidimo ovde...
domaćina. To je bilo na... Doru ima izložbu na Salašu 137. Da. Kurvarice. Kurvarice i onda je Tinska. Ali je, što su tome što ovaj, Martin toliko bio brz da je uhvatio baš trenutak kad je ona sa došla jezikom, do kecelje. Došla do kecelje. Liznula. To malo, ja ne poznajem nijednog drugog fotografa koji je reaguje na takav način, to je poznato... Ovo je druga čerka Slavice Eklasti. Pogledajte vi ovo, sad vidite na nju detalje, ovo je sad 250.000. Ove cipele ne znam koliko što je. Ovo je sve na Formuli 1. A pogledajte ona vinskom festivalu, ome tu koji se sad održati sutra počinje. Sada pređemo na neke druge ove teme. Hoćemo na vino? Može. Ajde. Vino. Poznato je da ako neko zna podrume u, ne samo u Vojvodini, nego u čitavoj zemlji, bivšoj Jugoslaviji, onda je to Martin Candir koji je pratio sve ovaj, šta sa se Petrom. Dešava. Da, sa Petrom. Sa Marđijom, naravno, i ova revija koju smo pokazali, to je rezultat toga. I neverovatne su fotografije koje zaista... Pusti, ajde, nek idu. Evo, koje zaista ovaj, čine... ponekad i abstraktne slike, ali i izuzetne, izuzetno kolorita. Ovo je Slovenija. Ono malo pre je bio Miretov vinograd, Mireta Kovačevića, a ovo je Slovenija. Pogledajte vi kako izgleda. Zahvaljujući Branku Vodušeku, koji je stari prijatelj Peresa Marđije, koji nam je dao ideju da mi napravimo, oni su imali prve vinske novine Veritas u bivšoj Jugoslaviji, i onda kad smo Pera i ja bili kod njega pre 20 nešto godina u Portorožu na sajmu pića, on je rekao, pošto vi ne napravite novine? I onda je Pera napravio časopis svoj Svet pića, i ja sam i dan danas ostao velik prijatelj sa čovekom, i on često kada odem, on živi u Ptuju, ima najveću marketišku agenciju koja se bavi uopšte marketingom, i on meni kaže, ajde, hoćeš da slikaš vinograd? Kako da neću? I onda smo mi krenuli, ono, jedan deo Slovenije, pa drugi deo Slovenije, pa treći, e onda kaže, ajde, da viš malo nešto lepše, ajde. Ajdemo u Italiju, ajde, sve to tu. A je, kaže, sad si video, a je, kaže, da viš malo bolje. Onda mi uđemo u Austriju, aha. Jel dobro, kažem, po, odlično, on kaže, ajde viš sad Nemačku. I za jedan dan, 50 km, četiri države, Hrvatska, tu ti je pored doma, sve ti tu. I onda on mene vozi, ja izađem iz kola, on mi palje na auto, ja fotkam. Onda on vozi opet kilometar, ja stanem, on ovo, ja opet fotkam. Nevjerojatno koliko čovjek ima strpljenja. Tere. Jesen, šta da vam kažem, ja mislim da za fotografa ne veći izazov, a na ovo sve likovno, ono meni, ne znam odakle da krenem, pogledajte vi ovo. Slovenija? Da. Goriška brda. Ovo je Rajačke pivnice, mislim, ko nije bio, treba da ode da vidi. Ovo je u Karlovcima vinarija. A ima li vina? Evo, pogledaj. Pogledaj ti kako ovo izgleda. U vinarija i vinograd se vidi u jednoj kapi. A ovo je cvetanje, ovako počinje. Jedna interesantna stvar, da za, stvari tragedija za fotografe, da za svog života 10% možda objavimo od ovoga što smo snimili, a kako ja znam da kažem u šali, da od danas počnem da pravim svaki mesec
jednu samostalnu izložbu na jednu temu ne bi bilo dovoljno do kraja života. Da, ti si nam večeras donao preko 1000 radova, a to je samo taj 1% onoga što si do sada radio. Da, ovo fotografije sad, postoji trijenale u Kisaču, gde ove sve moje kolege smo izlagali, ovu fotografiju sam izložio, gde je za mlade fotografe malo onako to drugačije i komentarisali su kako sam tu kao imao intervencije crno-belo, pa kolor, pa rekao normalno, to imam prava da na svojim fotografijama malo likovno delujem. Ćemo Vojvodinu? Ajmo, Vojvodina. Kada su mi ti Slovenci, o kome ti govoriš, dolazili ovde kod nas, nisu mogli da veruju da baš je ta linija tako ravna kao što se vidi na horizont, kaže, a baš nikako malo da bude ono, ne, baš je ono, kad su dolazili od aerodroma do Novog Sada. Pušta dalje. Ajmo. Ne, interesantno je to za Slovence, kad oni dođu služe vojsku, ja sam služio u Sloveniji, a oni kad služe vojsku u Vojvodini, kaže, ovo me brdo, polako. E, kad imaju vežbu, u Sloveniji se popneš, tri glede siđeš dole, završio si. A ovde je stalno gore dole. U Vojvodini. Je ovo Beška u Vojvodini? Da, ono je Beška, a ovo je tu prema Čereviću. E, ovo je snimljeno pre neki mesec dana, znači, onaj deo prema... Da, prema Titelski breg. Titelski breg, ima još... Tu radimo za Top Speed, smo slikali neki džip, pogledaj kakav je dan, vidi, on nestvarno. Mislim, ovaj video BIM i ovaj projektor ne mogu da pokažu kako to u stvari izgleda na fotografiji, to je... Možda satima provedeš. Ne, vidiš, to je na našem placu Bešenočki prnjavor, vidi ovo. A ovak je kuća Vojvodine koliko hoćeš. I sa ovakvim fotografijama Vojvodine... Ovo treba da obiđete. E, tu je bio Matija pre neki dan, pre tri dana. Gde je Matija kao ovo? Ja sam bio tu sa ekskurzijom. Kako zove mesto? Ne, ne. Odakle ovaj voditelj? Ajde im da ćeš pogoditi. Pored tog mesta je jedna crkva. Jeste, Matija. Da vidite, ovo je otrada spada u detalj. Da. Ne, kako se zove ona, Miki, onaj, što je bio u onoj seriji, Darko, Miki, iz Velikog Brata, on je odatle iz tog mesta. To je nešto, Kupinovo. To je Kupinovo. E, ovde, redko ko može da uđe, ovo je lovište, jedno od najlepših lovišta, Ravne se zove, tu Tito, za Tita su napravili specijalni put, evo tu moj drugar lovac, on je bio, gde on nikad nije prespavao u tom lovištu, ali je lovište fantastično. Ove fotografije su napravljene ove kalendarske godine. Sad nek vidi moja žena gde ja idem. Ovo je onaj Kulpin, Petrovački kanal, evo vidite malo detalj. I koliko monografija Vojvodine imaš do sada? Pa nisam, radio sam u sve male brošure. Radio sam monografiju Zrenjanina prvo. Dobro. Sa studiju Bečkerekom. Nažalost, on je preminuo. Ožbiljna jedna monografija. Pa pre toga sam radio jednu monografiju Novog Sada. Ne, prvo sam radio s Maticom Srpskom pre 30 godina. Prvo. Pa sam onda radio s Čika Živko Markovićem, pokojnim Vodičko-Strojinsku tvrđevu, pa Vodičko-Novi Sad. To je sve bilo pre 30 nešto godina. U stvari,
Evo jedna, sad ćete vidjeti moju najbolju fotografiju. Ovo je jedna od, ovo je serijal, a treba sad dođe. Evo je. Ima jedna horizontalna, nestvarno tu delu. Ne, ovo je prema Karađorđevu, Petrovo selo, ono tamo. Ovo u stvari Plavna. Pogledajte vi ovo. Ovo je sve u lovištu. Da, reći ću vam interesantnu priču. Kad sam ja došao u dnevnik 81. godine, kao mlad fotograf, vidite ovu, ujutru u pola pet, u lovištu. Ono je nestvarno izgleda ovo. A, Darko, ti se dopada? Pozovu nas iz turističke organizacije grada Novog Sada, onda je bio Golik i Beli, mnogi se sećaju. Da, kaže, dođite na sastanak, treba da se rade razglednice Novog Sada. Hajde, ja bio mlad fotograf, došao Jovačka, Jova Vajdl, Gavra Grujić, Steva Lazukić i Bora Vojnović. Moram da vam priznam nešto za njih, za mene razočaravajuće i poražavajuće. Pogledajte šodrž. Tu sam ja stanovao, evo, može ne sve to, kad sam ja istočao, za 7 minuta sam dotečao do, to je trajalo bukvalno 2 minuta. I mi dođemo na taj sastanak i kaže, ajde vidimo slajdove, šta ste doneli od fotografije Novog Sada. Od nas petorice imali smo ukupno 10 fotografija čestitih. Pa ja kažem, moguće, ajde, ja sam najmlađi tu fotograf, imao 20 nešto godina, da vi niste doneli fotografije Novog Sada, vi nemate, kao majstori fotografije, nemate Novi Sad, ne fotkate. Od tog dana pa do dana današnjeg fotografišem Novi Sad svaki dan. Znači, to je jedna od, bila mojih nekako onako obaveza, da moj grad u kome sam se ja rodio, inače ja volim da kažem da sam se rodio u Adamovićoj palati, 58. godine u Betani i odrastao kao svi vi u Dunavskom parku, igrao se u centru grada i normalno je da svoj grad pratiš, evo ovaj ko vidi. To je ona. Da, Arkanj. Arkanj, da, ovaj ispod ovoga. Inače, trudim se da na svim fotografijama budu oblici. Bez toga ne počinjem. Oblaci. Dosta puta dođe mi neka firma pa mi kaže, treba nam fotografija neka u Novom Sadu, nekog objekta, ja kažem, pa ja to nemam. Kako? Pa to je obična fotografija, ja to ne mogu da, to imam, neću da vam to dam i da prodam, zato što je meni to besmisleno. Puno si putovao po svetu, ajde da pogledamo Rim, kako si to napravio. Pa to sa prošle godine sam bio u Italiji, stvari bio sam u nekom prvenstvu sveta u karateu, pa sam čekao, evo kako crno-bela fotografija može da bude interesantna. Pošto je ona uvek u trendu, neće nikad izaći iz mode. Za tih 6 sati sam napravio 3000 fotografija s 2 fotoaparata, znači imao sam dan, ne može biti bolje. Ne, da, fotkao sam jednim aparatom crno-belo, drugim sam radio kolore. Pošto kod ovi novi digitalni, vi znate, što je za nas jako dobro, postoje u programu crno-belo fotografisanja crveni filter koji naglašava oblake. To mi nekad smo morali žuti ili crveni filter ili narandžasti da navijemo na aparat da bi dobili tu dramu i ovo što je na ovim fotografijama. Ali to sad postoji već u fotoaparatu, i ti to obaručko prihvaćaš i koristiš. Rim kao večni grad i izazov. Inače, mnogi znate na fejsu, možda vidite foldere gde sam postavio ove, i crno-bele i kolor istovremeno, da vide ljudi šta im se više dopada. Pa da, ima svoj draž kolor, zato što, ali crno-bela
ima neku priču posebnu. Da, vidiš, to kolor nemaš. Ovaj gavran mi je bio na ovoj blizini. Posle Rima, ajde da idemo na Hilandar. Mislim da je to pa, dobro, da. Interesantno. Ovaj, tamo si bio puno puta. Ovaj, i Grčka, naravno, kao tako. Hoćemo prvo Grčku ili... Da, može, da. Ona je meni naj... Zahvaljujući mom idrižanskom klubu Neoplanta 1784, sam, ja mislim, obišao sva ostrava u Grčkoj. I to po par puta. Od, pogledajte vi ovaj minimalizam. To je nevjerovatno. Oni svake godine prekreću ove kući. Da. I ti dođeš i gledaš, tražiš tu kuću, isto ne možeš da je prepoznaš. Svaki godin oni prekreće to sve u druge boje. Ovo je Santorini koji je, mislim, vidio ovo. Pa ovo ne možeš da nacrtaš. Da, jeste, to je... Ovo ne možeš da nacrtaš. Nestvarno deluje. Mislim, i ti imaš, ti dođeš na jedan dan, za jedan dan mora da napraviš 3000 fotografija, znači mora skakućeš. Ovo je Sunion, znači, gde kažu da je najlepši zalazak, to je neki 100 km, ovo je jedan privatan atelje nekog slikara. 100 km udaljen, ovo su meteori. Znači, Kos, Patmos, Ios, Lesbos, Zakintos, Santorini, Mikonos, sva ta veća ostrva, evo, Maja Lazić žive na Krfu, ovo je Krf. Izuzetno lepo. Lep grad. Treba da vidite ovaj Delos. Delos. Centar sveta, treći vek pre nove ere, 35.000 stanovnika, imali su roštilj. Bio sam u tom njihovom muzeju, nestvarno deluje. Pogledajte, ovo su ta ostra malo u Grčkoj. Da. Mislim, inače, ja sam letovao na puna ova, na mnoga ova ostrva i onda su mi objasnili zašto su kuće sve u Grčkoj bele. Zato što se davno pojavila neka bolest, nisu mogli da je iskorene i onda su, je došla direktiva da sve mora da se okreći i od onda se sve kuće ovaj, u Grčkoj, našto na ostrva su bela sa tim karakterističnim bojama, ono malo plave i to je izuzetno sada lepo. Pa dobro, znamo da je kreč najzdraviji. To najzdraviji, da. Nekad su ljudi krečili si kuće i kreče ono... Za dezinfekciju, da. No. Znači, doživlje je uploviti u grotlo bivše vulkana na Santorini i voziti se drilicom 4 sata od početka do kraja da izađeš okolo na kraj poluostrava, nestvarno. Ovo su kruzeri koji su došli iz Amerike, znači, ne može da pristane, onda bajbotima i prebacuju, to je ono, 5000 turiste u jednom brodu. Da, pikturalno sve je to izuzetno sa tim stepenicama i... Mislim, ne znaš odakle, ovo su bazeni, ne znaš odakle da kreneš. Mislim,
Vidi ovo. Da. Žuta, plava, bela. Znaš, mi ovde u Novom Sadu, Aleksa Plačko, koji je slikao, pravi izložbu kapija i prozora, treba se ubiješ, tri dana da nađeš dve kapije, dva prozora. Ovde ti sve ne izvolite. Srki, šta ti kažeš? Inače, moje deo u ovoj moje galeriji bi trebali uskoro, Bosijog je umetnički direktor galerije, bi trebali da sprovedemo Novi Sad by night. Znači, ja sam to pre par godina u nekim lokalima u Laza Telečkog organizovao noćnu video projekciju na velikom video bimu, gde je bila tema samo Novi Sad noću, i to traje projekcija jednu noć, znači, bit će samo jedna tema. I onda pozovemo Novosađane ili oni svi koji hoće dođu u Dunavsku u 8, na prezentaciju jedne teme koja će biti obrađena za nekih sat, sat i po vremena, gde će biti video projekcija, donećemo vina, donećemo malo nešto se nabode i družit ćemo se, što je za nas Vojvođane specifično. Koliko vrsta bele boje? Dobro, oni turpijaju, znaš, moja žena uvek se ljuti kad ja malo tu hoću negde, eto, to je najlepši zalazak, kaže, na Santoriniju, i kad ja neki put malo tu omašim kolor, aj, preteruješ, aj, to kaže, smanji. Mislim, šta ti digitalna fotografija? Mislim, trudim se da izbegam to, ali digitalna fotografija ne ide bez Photoshopa i zahteva jedna prodavnica. Praznik za oči. Da. I polako stižemo do Hilandara. Pa da, ja ovo za vreme jedrenje, pogledaj ovo. Da. Dok jedriš ovakih detalja koliko hoćeš. Da. Vidi ovo. Ali bilo, evo ti, najveće ostrvo u Grčkoj, Krit. E, ovo na Kritu, tu je ona čuvena, ona njihova skulptura. Sjeti se, ona žena što drži one dve zmije. Sjeti ću se. Ovo su dve najstarije crkve u Grčkoj. Nalaze se na Mikonosu. A ovi detalji su neverovatni. Dobro, idemo sada na Hilandar. Stigli smo do kraja. Ajde, malo da nam ispričaš koliko puta si bio na Hilandaru i kako si sve moguće dozvole dobio, tamo se ne stiže obično, ali ti si uspeo. Pa, jedna od lepših stvari je što sam fotografisao Hilandar pre nego što je izgoreo, 50% je izgorelo, i evo, to je podrum koji više ne postoji na Hilandaru, zato što imaju novi podrum, ali bilo je interesantno da oni imaju, evo više, ovo ti je 4. decembar, to je Hilandarska slava, tad oni se malo opuste, pa ti možda fotkaš u dvorištu. Inače, je zabranjeno fotografisanje u manastiru zbog, tako im je njihov zakon i normalno, mislim, znaš, najgore kad ti dineš fotoaparat prema monahu, evo, pogledaj, oca Kirila koji nosi časni krst, koja je jedna od najvećih svetinja na Svetoj gori, to se tad iznosi samo jedan put godišnje, i ja sam kasnije, zahvaljujući ovim fotografijama, postao fotograf zadužbine manastira Hilandar, a inače, jedna od najlepših stvari koja mi se dogodila, da sam obišao celu Svetu goru peške, ovo je Atos, znači, a ovde, da vam ispričam, ovo je Kelija,
Deseti Sava se podvizavao, 7 godina je spavao na ovom patosu, u ovoj maloj keliji, to je jedno širine 1,10 m, i imao je samo klupicu i onu tamo stenu. I 7 godina je bio u toj keliji koja se nalazi na Svetoj Gori, u Kareji, prestonica Svete Gore. Neki su bili pa su prepoznali, ali ovo su fotografije od pre 17 godina napravljene. Ovako sam ja izgledao posle 15 dana provedenih na Svetoj Gori u ovoj trenerici prljavoj, pošto kratke rukavine postoje i kratke pantalone, ali evo, tu sam ja uspeo da se presvučem i da napravim fotku pored troje ručice. Da, da, ovo izgleda jedna trpeza ovako za vreme posta. Posta. Ovo je čuven bunar Svetog Save gde se uzimaju uzorci, pa ove koje ne mogu da imaju decu, onda i mi donosimo zrnevlje, grožđe i... Ovo je sve izgorelo. Ne postoji više. Da. Penio si se dosta visoko da ovaj... Pa dobro, uvek gledaš neki ugao koji je interesantan, da. Ali evo, to je bunar Svetog Save, ali interesantna je priča za to naše putešestvije. Za ti 10 dana smo prešli 150 km, obišli smo celu Svetu Goru peške, obišli smo, bili smo čak u Karulji gde žive ziloti, oni su najekstremniji. Znači, penjali smo se na nekim liticama 7 sati uz neke lance, 4 monaha je poginulo. No, užas. E, ovo su nove fotografije posle obnove. Ta zadnja strana je završena prva. Sad svi spavamo napolje, niko više ne spava u... E, ovo je ostatak, znači ovo je sad prodavnica knjige, da. Mislim, lepo kad imaš blagoslov i kad možeš da uđeš unutra da fotkaš, inače ne daju. Jeste, ovo je prva priprata u glavnoj crkvi. Evo, ako izgleda vinograd sa pirga ovoga, odakle možeš da napraviš. To je neki 3-4 km od manastira gde mi, sad je čak i dozvoljeno kupanje. Inače, pre par godina nije dozvoljeno kupanje, ono, ali sad puštaju zbog radnika i tako. Imaju fantastično grožđe, jako dobro vino. To je sve posle obnove. Ovo je prvi. Evo glavni oltar. E, ovo je interesantna priča. Kad monah premine, kad umre, lobanje se slažu na police, a ostale mošti idu, pokazat ću, ne znam da li ima ovde na fotografiji, ima jedan ovako šaht u koji se, koliko manastir Hilandar postoji 800 nešto godina, mošti se posle 3 godine izvade iz zemlje, operu se u vinu i lobanje se slažu na policu, a ostali delovi tela idu u te jame. Ona lobanja koja je tamnija, ona je bliže. Bio je veći vernik, ona koja je svetlije, bio manji vernik. I uvijek je interesantan prizor kad uđeš, to je jako nisko, kad uđeš unutra, nema svetla, neverovatan je osjećaj boraviti među... E, ovo vam je najinteresantnija priča ovde. Ja mislim da je možda samo 10 ljudi, mogu da tvrdim, boravila na ovom mestu. Goran Vukčević i ja, koji je reditelj, koji je radio, to je emisija Bukvara pravoslavlja,
dobili smo specijalni blagoslov da snimimo, ne da snimimo video, nego da napravimo par fotografija, a ovaj pirk Svetog Save sa ovog prozora, moram prstom da pokažem, za vreme, ovo je samo ostalo, ovo je ruski manastir Osudzi, ali odavde sa ovog prozora je Sveti Sava odsekao sebi kosu i zamonašio se. Ne mogu se setim, ima još jedna fotografija gde sam ja se fotografisao ispred. E, ovo mi je original, najstarija ikona Svetog Save i ja sam uspeo video kamerom da snimim neki 15 sekundi, ovaj monak se nije kupao 40 godina, od garaž se ne vidi, skroz je crn, normalno nema fotografisan i on kad nas je uveo unutra da slikamo ovaj deo što je ostao, ja sam podigao video kameru i uspeo da snimim samo jedno 15 sekundi ovaj švenk, on je uzeo kameru i razbio je ovaj parket. I rekao, ovaj marš napolje. Mislim, Rusu, ono, pošto je on zadužen za manastir, izbacio nas napolje pored blagoslova. Eto, to je isto jedna od najstarijih ikona koja se nalazi u Kareji. Eto, to je crkva u Kareji gde se nalazi ovaj, gde Sveti Sava se podvizavao i gde otac Nikodin služi. Čovek spava 2 sata, a sve ostalo vreme služi ovoj crkvi. Ko je bio? Možda potvrdi. Evo. Ceo dan samo čita. E, pa ja nisam bio jedno zadnje 3 godine. A ovo ti je centar, ovo ti je najstarija crkva na Svetoj Gori, u Kareji. I... Da, to je protat. Inače, oni imaju njihove zakone gde ima 5 manastira. Među ti 5 manastira nalazi se Hilandar i njih petorica odlučuju o svemu na Svetoj Gori. I ova žuta zgrada tamo desno, to im je kao, mi bi rekli, skupština, opština neka. Iz koje godine ta crkva se zna? Pa najstarija. Da, ja mislim da je možda 8. vek. Evo, vi kako izgleda. Da. A vidi, ovo je trpeza. Ovo je trpeza i ovde je zabranjeno fotografisanje. Ovo je bilo za vreme kad je bio Koštunica premijer, ja sam imao tu sreću u to vreme da budem baš kad je on bio. Pa onda mi kao njega fotkamo, pa onda napravimo, inače nema fotografisanja. Dolazi njihov premijer, ovde sedi, ne kaže se iguman manastira Hilandar, nego prvo iguman u čast Trojeručice koja je neverovatno, ono. U dobra neka vremena ja sam napravio neki 10 albuma po 200 fotografija, 13 puta 18, to je 2000 fotografije koje stoje u albumima. I lepo ih gledati, onako... Šta se obično jede tamo? Pa jede ono što se ne jede uopšte ovde, to je neverovatno. Mislim, njihova hrana je skroz drugačije. Može da piješ vino neograničeno, vino im je fantastično, jedeš uglavnom sve na principu riblje čorbe, ribe, posne, leblebije, hleb koji je oni mese koji prave. Tu je sedeo Koštunica, ovo je postavljeno za njega. Takav je sto bio. Da, takav je sto kameni. On, kameni. Mislim, da, tu sedi prvo iguman i gosti. Interesantno je, mislim, meni je najteže da govorim o verskim stvarima, ali je to interesantno da vam ispričam samo jedan detalj kako u stvari služba počinje u... E da, ovde su bile mošti oca Svetog Save, oca Simeona, i to je sarkofag u crkvi, a inače
mi počinje službu u 2 ujutru i traje do 7, zavisi kako neki put, do 7, 8 ujutru, ti si od 2 do 7 u crkvi, stojiš, neki put možeš da sedneš, završava se služba i oni kažu ručak, nema doručak, mi ulazimo u crkvu odmah preko puta, otvaraju se vrata i prvo ulaze sveštenici, monasi i sedaju za sto, onda ulazimo mi i počinje čitanje evanđelja ili već ne znam šta, jedan čita, mi sednemo i držimo ruke, nema, niko ne jede, ništa ne pije. Kad dođe glavni proiguman ili iguman, zavisi ko je, onda on kucne 3 puta, mi počinjemo da jedemo i slušamo sve vreme priču iz Biblije, to traje otprilike 20 minuta. Nema razgovora, niko ne razgovara među sobom. Nikad ne znaš kad će on da kusne ponovo 2 puta, tad se sve prekida, ustaje se, pomolimo se Bogu, i onda mi prvi izlazimo iz crkve, a monasi stoje na vratima pognute glave i poštovanje prema gostima ispraćaju goste. To je jedan interesantan ritual koji traje vekovima. Inače, za sve one koji, za muškarce normalno, koji idu na Svetu Goru, treba malo na neki način da imaju jednu kratku edukaciju gde je normalno da se ne puši u dvorištu, znači da se ne drže prekrštene noge, to ne postoji. Znači, uvek moraš noge da držiš skupljene, ono kao žena, znaš kad normalno kako drži noge, znači nema prekrštenih nogu, nema pušenja, ne postoje kratki rukavi, kratke pantalone, i da ne pričam, jer ću vam samo jednu anegdotu, kažu da li veruješ u Boga, kako da ne bi verao, mislim, neverovatna priča, znači tvorica, taj Goštak Radojičić koji je predsednik udruženja Svetogoraca, bio je Lito Studio Borčić, ja i ne znam još koji, da, Goran Vukčević. Znači, tvorica, kad smo obilazili Svetu Goru peške, da vam samo kažem priču, do 6 sati moraš doći u manastir, ako zakasniš, spavaš napolju, neće, zatvore se kapije i ti spavaš napolju, ne možeš da uđeš unutra. I normalno, 10 dana nema žena, nema ništa, kakvi, u šumi si, puštaš bradu i počinješ da bludničiš, pričaš o ženama, o ome, onome, i sad normalno, u jednom momentu mi sad tražimo manastir, treba da spavamo, dođemo do manastira, pazi, 8 očiju, stoji raskrsnica. Ideš peške po Svetoj Gori, 40 stepeni, ne možeš da zamisliš. Kako to izgleda? Ova oprema sa na meni. I sad mi idemo i sad došli do raskrsnice, treba da pročitamo. Manastir je levo, ovo je desno, i sad mi stojimo i tu stojimo. I gledamo, i ajde, gde? I pogrešimo sa četvorice, zbog bludičenja. I normalno izgubimo se. I dođemo na jedno brdo gde je jedan ružičnjak i jedna provalija i nema nazad. I još 4 sata nazad, 11 uveče, spavi napolje. Znaš kad dođeš da pričaš o ženama, sve te gori. A je to interesantna priča. Evo vidimo ovde. Znači, takve stvari nisu primerene. To je taj monaški život. I mislim da je jedan od razloga zašto i žene ne odlaze, zato što je žena uvek izazov za muškaraca, pogotovo za monaha koji se zamonašio, koji je odlučio da živi tim životom i da tu provede svoj vek. Evo, ovo je prvi iguman manastir Hilandar, izuzetno mlad čovek, izuzetno pametan, neverovatan je. To je to u Kareji da je, mislim, ovo je, oni su restauratori, radili neku restauraciju koja mi se baš ne dopada. Evo, to je sad kelija kako izgleda nova. Da, ovo gde je bio Sveti Sava. Da. Da, tu je bio Sveti Sava, spavao je na Patosu 7 godina. A sad su popločili. Pa to su sad malo doterali, onako. Eto, to je ta najstarija crkva u Kareji i to je ta njihova opština, kao. Ovo je luka odakle se kreće na Svetu Goru.
Inače, neverovatan je prizor kad dođeš sa Svete Gore, a tu su Nemice polugole u toplesu. I ti onako dođeš, posle 10 dana neverovatno gledaš, ono drugi svet, skroz se odvikneš od civilizacije. A one se kupaju tu. Da. E sad, ja sam namerno ostavio za kraj jednu izuzetno lepu temu koja je Martin pratio, a to je Zvezdara teatar i ljude koje je upoznao sa Dušom Kovačevićem, glumce, mnogobrojne, i on je to stavio pod folder ljudi. Pa će verovatno za svakog od ovih fotografija imati neki komentar. Ovde je pratio porodicu Balašević. Vidimo. Evo moje, ovo je Aca. Da. Ovo je Aca koji sad ima 20 i... Koliko ima Aca sad godina? 23, 4 godine. Da. Evo, tu smo, moja supruga i ja, sa malim Acom na dvorištu. Da, da. Evo, koliki su bile Balaševići. Da. Ovaj muzičar, kako se ovaj... Ovo je jedno 4 meseca pre nego što umro Davorin iz grupe Indeks i to je bio opušteni koncert u Novom Sadu. Inače, Olja Balašević sa mnom bila na školskoj univerzijadi u Zrenjaninu. Ja sam takođe se bavio gimnastikom i ona je bila prvak države. Inače, moja generacija, od 6 prava ona uzela 5 zlatnih medalja, neverovatna je bila, neverovatna. E, hajde da stanemo ovde. Pa, zahvaljujući moje supruzi koja ima rodbinske veze sa Duškom, znači moja tašta i Duškova supruga su dve rođene sestre, pre neke 27 godina sam počeo da pratim sve Duškove predstave i sve filmove. I to uvek sreće prati velike, a biti pored jednog od najvećih živih dramskih pisaca je neverovatno. I još imati tu sreću da učestvuješ u svim njegovim projektima i još veća. Reću vam jednu interesantnu priču, sad sam se setio, pošto moja žena dala ime sinu Matija, mi smo bili na slavi kod Duška Kovačevića, gde sam ja normalno se napio, i kaže, Duško, ajde, vozite Matiju kući, kaže, ono, 3 ujutru, vozite ga, kako vidio, ja nemoj da vozim, evo, Milja će da vozi, ajde, Milja, sela. Koji su bila mesta trudnoće? Dve nedelje. Dve nedelje. I, kaže, Milja, ovo, ti se zoveš Martin, ja sam Miljana, a njemu ćemo dati ime na M, izbacam, bit će 3M, triling M, i kaže, sad ne znam da ću dobro da prepričam, moja žena to bolje zna, kako je dobio naš sin ime. I kaže on, pita njega Miljana, ajde Matej, kako ste vi dobili ime? I sad počinje on jednu priču koju nikad nije nikom pričao i nije nikad ni rekao. Kaže, mi u Crnoj Gori, njegova majka trudna i zna se da će roditi muško dete i oni mu već daju ime unapred, zvaće se crnogorsko neko ime. I žena trudna i sanja noću, ružan san do besvesti, neki horor. Šta je sanjala? Da. I probudi se ona ujutru i kaže, ja nosim muško dete i neće se zvati tako, neće se zvati ovako. Kaže, oni kako, sa Stričevi, znaš, Crna Gora. Kaže, zvaće se Matija i daću mu ime, ja sam to usnula u snu i to snoviđenje, previđenje. I okrene se Milja i kaže, daće mu ime po vama. Idemo dalje, ima još lepih fotografija. Imaš neko... Pa tužno je, znaš, nema i dosta. Kaže, Duško, aj vozi Batu kući,
se slavi, ja sam bio vozač, ono, ajde, ja ga vozim, pijani nas dvojica, kaže Duško, pa gde si ti, nemate 4 sata. Kaže, bata, idemo kući mi da pijemo. I onda, evo, viš tu kusturice, šta ti pričam, ovo je neviđeno, imaš takav život, 27 godina se družiš sa ovakvim likovima, pogledaj ovo, vidi ovo. Ovo je Anica Dobre. Ovde je... Pa znaš kako je da ti ispričam za pozorište, izuzetno mrzim, ne idem u pozorište. Uglavnom, jedna od tajni slimam samo premijere pozorišne predstava, zato što ne želim ništa unapred da znam, je li uvek kasniš jedan deli sekunde. To je neverovatna priča. Nisam nikad bio na probama i nisam nikad želeo da znam nešto šta će se dogoditi, a kad dođeš na premijeru, to ti je kao da slikaš u jednu fudbalsku utakmicu. Sad će on da izaći odavde, sad će izaći odavde. Stalno si skoncentrisan, svoj vreme dok treba pozorišna predstava, ti si na nogama non stop zapeci, skoncentrisan si maksimalno. I uglavnom radim samo premijere. I sve ove fotografije su napravljene na premijerama, da ti ne kažem, filmovi su još gori, zato što u filmu jednu scenu ponavljaju 50 puta. I sad, znaš si mene, moram 2 sata da budem na ovo mesto, slikam 50 puta jednu istu scenu. Ovo su prve fotografije Duškove sa... Inače, bata Bora Todorović je kum Leni, krstio je, i pre neke dame zvala Dana, to su čerke Bore Todorovića za novi Newsweek, se zove Newsweek? Za novi Newsweek, 2 fotografije koje će biti objavljene iz ove moje serije. Inače, to je moja samostalna izložba u Zvezdari teatar, kad je Bata Stojković preminuo, onda je Duško napravio scenu u čast Bate Stojkovića, gde sam je napravio samostalnu izložbu, a znamo da je prošle godine preminuo Bora Todorović, sad ću praviti novu izložbu gde će biti nova scena posvećena Bori Todoroviću. Inače, da, to kad mi pitaš za knjige, pa 2 knjige sam ilustrovao Matiji Bećkoviću na osnovne strane za njegovu knjigu. Evo ovde još jedan naš lik. Da, Momin sad se vratio iz Amerike pre neki dan. Inače, mi često roštiljamo u dvorištu i onda zovemo naše prijatelje. A ovo je njegova beba koja je sada malo porasla i... Evo ga mu ima ovde. Za paprikaš. Lee Manu sam radio, ono, omad za CD. Pogledaj, ovo je... Inače, ovo je najveći sajam vina u Veroni. I onda tako detalje vidiš, koji su interesantni, tako te se potrefi. Da. Inače, ovo je isto jedna interesantna anegdota, ovo je Lečićeva supruga, Bora je bio inače veliki ljubavnik, i onda mi kad približimo se Lečićevoj ženi, on kaže, ajde, odmaknite se vas dvojice. E, sada, stigli smo do jednog. Da, ja mislim da, moram da vam sad prvi put kažem, pre neki dan mi je to palo na pamet, Jeja, koja je bila jedna izuzetna velika osoba koja, nažalost, nije među nama, supruga Draška Ređepa, koja je preminula pre godinu dana, i ja sam teo da napravim, što ću sad da uradim, samostalnu izložbu Drašku Ređepu, koju ime je stvarno zadužio sve moje video, sve moje izložbe je uglavnom on u Novom Sadu otvarao, i ja sam došao na ideju, međutim, kad sam počeo tražim galeriju, ja nisam našao galeriju uopšte u Novom Sadu gde bi ja mogo da izložim te fotografije, i evo sad imam galeriju, sad ću napravim samostalnu izložbu, gde će Draško da otvori, neće znati, to će biti iznenađenje za njega, ja ću ga pozvati kao gosta. A on ide samo na otvaranje? Da, on ide samo kad on otvara. Kad on otvara, da. Da, to je poznato. Ali... Ovo je kod mene u ateljevu. A vidi ovu sliku, batim. A hoćeš, dobit ćeš, kaže. Evo ga.
što je... Kod mene u ateljevu. Vidio ovu fotografiju. O, kad je bila mala. Da. Ovo je premijera, koja je ovo godine, Milja? 91. druga. Inače, da vam kažem, ovo je Konjović. Bata Stojković... Ne, ne, ne. Milišu Mače, da. Inače, za Batu Stojkovića anegdota neverovatna. On je mrzeo fotografe, nije dozvoljao fotografisanje za vreme predstave i šteta što tu nije Branko Lučić da mi ispriča, e da, nastavit ću priču. Ja u Monte Carlo trkama i fotografišem Stallone. Ona fotografija, Stallone došao snima film i ja sad slušam kako ću da dođem do njega, ne mogu da dođem i čujem neki ti priče srpski. Ja dođem kod tog iza i kažem, evo, dakle si ti? Kaže on, ne znam, iz Bosne. Pa šta radiš ovde? Ja obezbeđujem Stallone. Daj se slikam, pa kaže, pa dođi. I sad mene zove Draško i kaže, ej, moraš doći, kaže, večeras da me slimaš nešto, dobro, Pešta, ne, u Pešti sam bio, lažem, 300 km, moraš doći, kaže, večeras nešto da snimiš, jako važno, pa reko, ne mogu, evo, gde sam sa Stallonejom, pravimo neke fotke, on mi se zeva. I ja dolazim uveče kod Raška i on sutra u novinama kaže, u istom danu, Ajax i Stallone zajedno. Naslov, Ajax se zove njegov ker. Ajax. Pas. I Draško je tu napravio paraprava, vidi ga, je. Malo ovde je Draška. Ali mislim, jedna od tajnih bezobrazluka kod fotografa mora postoji bezobrazluk. Mislim, evo ga Miki, on je Skupinova. Da. Srećko koji je vodio kod Splice Salašta 37. Inače, i ovaj lud kroz. A to je baš na Miki, Salašu 1. To je na Salašu 137. Dok su oni kuvali tamo. Da. Da. Evo ga, da vidimo ko je ovaj. Matija. Da, ovo je, bio sam pozvan u Madlenjanom da dodelili su Primakovu orden neki legije i Bati Živinoviću. I tad su pozvali patrijarha, on je taman bio inaugurisan. I eto, ja sam imao tu sreću da sedim na nekih pola metra od patrijarha da napravim ovakve portrete. Pogledajte guč. Evo ga. Primakov. Bata Živojinović i... I patrijarh. Patrijarh. Ovo je striper, ovaj, čuveni. Kole, Jovanović. Jeste, Salaš, je, uvek Salaš. Inspiracija. Da. Mi smo davno pravili kod Spliće, zahvaljujući njemu, bila je Maja, još je tu bila nekolicina. Kad sam ja napravio samostalnu izložbu na platnu, Vojvodine ima jedno 15. godina, fotografije dan danas stoje na Salašu, nisu izbledele, u nekom etnom drvetu su uramljene, vidjet ćemo tu i Balaševića kako sam uspeo da snimim pored onog lavaboa. On je meni pevao u Prometeju na Odličan Kurvaricama, znaš, i kaže... Gde ti je plakat za posao 400 godina Lipice? A evo da, Pera se setio. 475 godina vidjet ćemo sada životinje, moramo da vidimo to, idemo kući onda. Da, vidi Draškovu fotografiju, pogledaj kakav je ovde, to je njegov element. Pogledaj ga, vidi iza, hodio. To je zadnja, to je Hodi Ferenc umro, pa vrati, Hodi Ferenc umro dva meseca posle te izložbe, jedan od naših najvećih slikara, ovaj, a Draško te ima neistrpno, ono. Pogledaj, to je on. Da.
A viš Maja zna. I ovo je jedna od zadnjih fotografija. Guč. Brica Zorulu. Vidi njega što gleda gore kao ona. E, to su te fotografije iza. Ovde je bio Pera sa mnom. To smo bili u... Vidio. Ovo vam je svetsko prvenstvo u takmičenju rakije u Pranjanama. Ljudi, to niste videli tako pijanstvo. Njih iznose onim, onim kolicima za cement. Ima, vidit ćeš. Evo, ovako se opi. Da, da. Pogledaj ga, vidi i upišu se sve. Ljudi se čude, ja ne volim da fotografišem ljude, kažem, ovaj, ono samo kad imam priliku, šteta što nisam stigao da narežem one moje čuvene fotografije smrti u metrovu u Minhenu, bio je Aleksa sa mnom, to vam je najinteresantnija priča. Koje godine smo bili Aleksa? Pobego je već. 87. Aleksa i ja, vidi ga, ne mogu da ga dignu. 87. Aleksa i ja na Oktoberfestu u Minhenu, i on mora da vuče rakiju iz ovog meha, što to više povuče, ovaj, a već tu ga, evo vidi, ovo je zadnja fotografija Bate, Bate Pežova. Da. To je čerka Vatina. I sad mi na tom Oktoberfestu, normalno bili filmovi, evo, morezmo, ova, u pripremi. I u noću se vracamo, ja, Aleksa, negde oko 12 sati, ja normalno, on kaže, idem ja, ostavim aparat u kasetu, ubacim onaj Marku i kao neću nosim aparat sa sobom, ma rekao ja ne idem nigde bez aparata i ja okačim aparat i sad mi fotkamo Oktoberfest, pijemo sve i ovde dođem u metro i u negde oko to 12 noću ide ti prema nama kao pijen. Kaže, Aleksa, aj fotkaj ga, neću ga slikam pijena budalara, šta slikam, rekao, napio se. Kaže, slika, viš da mu nije dobro. Ma neću ga slikam, Aleksa, koji ti ima. Daj, kaže, slika. I sad mene ubeđuje jedno 5 minuta, evo njega kod nas. I sad stoji jedan stup, crno-bele boje sa kockicama, i na stupu stoji plakat, ovaj puši, duva ovog što ne puši, piše, ako budeš pušio, umrećeš od srca. I on dođe i nastoni se na taj stup, ovako nastoni se na taj stup, i sad, a tu pored je zlatara i dve neke babe gledaju zlato. I on ovako samo je klecno, okrenuo se i glavamo beton. I ja sad ga fotkam stavno, znači idem oko njega i slikam ga. A ove babe ovako, ovako pogledaju i gledaju dalje zlato, kao viš, onaj prsten. I sad on umire tu, i ja ga fotkam, i ono, 35 i 3, i ne više filma. Ja, kad dolaze hitna pomoć, ovi elektro, odižu ga ovima kakve umre. I sad ja, mlad fotograf, uradim u dnevniku. Od tada nikad više bez filma rezervno nisam išao nigde. I znači, sve moram imati uvijek u rezervi. I ja kažem, vidi, Aleksa, nemam više snima, konko, šta ti ja mogu? I dođem ja u dnevnik i kažem ja, posle par dana, e, imam nešto, sad, kaže, šta imaš? Ma, sliko nekog tipa umire, ide prema meni pa umre. Šta sliko? Što ti normalno kažeš, daj to da vidimo. I ja sad razvijem. I sećam se, dnevnik, naslovna strana, ovako puste 7 fotografija, smrt u metrovu, od kada ide čovjek živ, na kraju, kako umire. I onda posle dobio sam nagradu za taj serijal, mislim. I onda je bila ta večita tema fotoreportera, a tu ih ima, evo Darko, moj kolega, šta raditi? Ako sam ja jedini, ne bi fotografisao stvarno, pomogu bi. Ali ako ima tu ljudi ostali, njihovo je da pomažu, moje da radim. Je li tako, Darko? Znači, mi smo ti koji fotografišemo. Jer jednom u životu imaš priliku da snimiš, nažalost, ružne stvari, ali ima i lepi stvari, ali ako to nisi tad zabeležio, posle nema više nazad. To je trenutak koji moraš. Inače, Šaban Bajramović mi je bio omiljena tema, jedan od najvećih pevača. Ovo sad spremam serijal izložbe
Evo je Duško Vata se za ovo. O, to su te moje fotografije koje su izložene na steni Bore Todoroviću, a sad tu ima fotografije neko koje će spremiti, evo, to su prve Duškove fotografije. Za tu izložbu posvećenu Bore Todoroviću. Pa interesantno je bilo boraviti kod Duška i u kući, spavao sam dosta puta, trebalo jedno 3 godine, samo razgovori bez fotografisanja. Da. Predlažem da ove ružne slike ne gledamo večeras. Pa dobro, bombardovanje Novog Sada, možemo da vidimo neke, samo da se podsjetimo, da vidimo kako je prva bomba pala na Novi Sad, koju sam ja snimio 24. marta u 20.00. Evo, pa lista i brzo samo da vidimo, ovo je vidodansko, ovo je, pogledajte, osnovna škola na Telinari. Da, tu je prvo tamo. Ovo je tunel. Ovo smo bili, ja i Aleksa, direktno kad su pogađali tunel. Pogledajte ovo. Ovo su gađali, ko zna koji put Žeželje most. Da, ja, Alekse, smo, sećam se da smo bili, da, to u 1:10, i on je neku kuglu dovatio, malo skoro nije prste izgubio, ono, kugla užarena, Alekse je nešto kod kola, kaže, ajde, evo, ovo je prvi snimak koji sam napravio u 5 ujutru kad su srušili, onda smo Milja živjeli u ateljevu, i ja sam izašao napolje, nevjerovatna priča da mi ispriča. Prva bomba je promašila most i bila opomena da se slone ljudi s mosta i palo u Dunav. Od te silne detonacije svi crepovi, sva stakla, sve je popucalo. Ja izlazim u pižami i kažem, gde je ovo? I idem iz mog atelja, dolazim do sata i stojim kod sata i gledam, vidi most tu, šta su ovi pogodili? I gledaj ovo, koji su imao sreću. I sad ja u pižami gledam, držim aparat, ništa. I vraćam se u atelje, evo pitajte moju ženu, spavali smo na galeriji, i ja otvorio prozore zbog detonacije. I popo se gore i gledam ovako, Tomahawk leti na most. Kad sam ja vrisnuo, lezi, ona razbila bradu. Ona se bacila dole, kada je ta grunula, kada je pogodila most, to da više. Sve se, ono što se nije spustilo, spustilo se skroz dole. Ja izađem, ono glavna vodovodna C, koja je putla, i napravim ovaj snimak ujutru, vidiš. A policajec je naš sad prijatelj koji je zaustavio tu tipa da ne pređe. Pričao mi je on koji je bio dežuran. Ovaj teo da pređe i on ga nije pustio. Posle ja pravio samostalnu izložbu bombardovanja. Za vreme bombardovanja sam pravio izložbu 70, evo, to su ljudi koji se skupili, Nada Nedeljković i prvi ovi koji su došli. A ovo su sećanja na dugu, eto. Jedno od mojih hvalisanja, kako ja volim da kažem, da ja imam više fotografija, 3 mosta nekada, nego svi fotografi zajedno. A ovo je prvo kupljanje, ujutru kad su nas rušili, ovo je Vita Simurdić, Bora Popržan i ja, smo išli s Kelom, a ja sam napravio preko 200 snimaka, 3 mosta nekada. Znači, za mene kao fotografa jako bitno, a ova je moja žena, stoji na kući i pita vlasnika, gde vam je kuća? Pa kaže, stojite na krovu. To je kad su gađali Kamenicu. A vidi ovog čoveka. Ovo je, vidite koliki je krater. E, ovo je pobeda. To kad smo i pobedili, to smo izašli na trg da slavimo. Evo, pokojni Jovan Soldatović koji je pravio jedan performans sa tim njegovim žrtvama kao...
A pokazat ću vam jedan snimak, nevjerovatno, most kralja Tomislava koji su srušili davno, i donao je čovjek crno-belu fotografiju da je presnimim, i ja sam je snimao dole na betonu, potpuno ista situacija Varadinskog mosta i te isti kadar, isto sve, ne možeš da veruješ. Evo vidiš šta je sve to izašlo. Mislim, za nas koji smo novosađani, da se samo malo podsjetimo. Ali 78 dana biti na ulici, postoji anegdota, ona kad se ja negde pojavim, oni beže od nas, tu će pasti 100%. Izvršno veće, kroz prozor kad su pogodili, znači ja sam posle 5 minuta ušao unutra. E, ovo je zadnja fotografija, pre nešto bi srušili. Evo, pogledajte ovo. A, Nikola, isto, vidi ovo, potpuno isto. Dono čovjek razglednicu i kaže, vidi ovo, ponovilo se. E, ovo su gađali toran na Čotu. Evo. Može biti. O rafineriju, ono. Malo podsjećanje. Ovo su ljudi skakali sa skele kad su nas gađali u sred dana. Vidi ovo. Sklonište ova atomska, gde su decu sklanjali, ono. Vita. To smo gore u Kamenici, ko Čerčila, onaj restoran. Tu je bomba preletela preko, kad su gađali televiziju, preletela preko kuće, sravnila, znači nije ni dotakla kuću. Nestala kuća. Ne, strašno ništa. Neko renovira taj bulevar. Da, da. Vidio ovo. Evo, to je prva bomba koja je pala u 8.05. Interesantna priča, ovo je iz Zavoda zaštite spomenika kod Vape, fotograf, kako se zove? E, Niko, da, dođe onda, kaže mi, ajde slikamo Saturn ti i ja. Pa ajde. Ovo su sve protivavionske rakete koje su gađale, vidite ove dve crte gore. Pa reci kako smo ih retuširali, ali smo mislili da... Da, mislili smo da nam izgriban film, sveća se Darko. Ja, bravo. Ovaj... 24. marta mi slikamo Saturn, ja imam neki objektiv veći od ovoga i ti sećaš, Miljo, mi gledamo sad Saturn i vidimo mi Saturn, ono, prsten, ono, i gledamo mi, ono, nevjerovatno. I kaže ovaj meni, e, idem ja kući. I ja reku, dobro, ja ostavim aparat, napolje stativ i buf. I reku, vidi, ovi nas gađaju. Kaže, Miljo, ma ko nas gađa? U reku, vidi, ovi nas bombarduju. Izađem ja napolje, stoji mi ovako aparat i stativ, rekao, aj sad čekat ću ovaj ozloglašeni oblak da dođe tačno izvan mosta da napravim fotku. I to je bilo jedno minut. I to su gađali onaj centar specijalne jedinice preko mosta i ja napravim tu čuvenu fotografiju i sutra na CNN-u vestima na svim prva bomba na Jugoslaviji. Da. Evo pogledajte, to je ta kuća pored televizije. A ovo je nekada, evo, sećamo se. Evo, to je taj centar specijalne jedinice, sutra dan ujutru sam ga fotografisao, pogledaj kako izgleda. Vidi ovo. Evo, izvršno veće, odmah posle bombe. Unutra. Unutra su me pustili da snimam. Tačno su znali, tu je bio neki kao centar za obaveštenje, kroz ovakav prozor, bomba išla po dvorištu, došla, ušla u prozor i samo eksplodirala. Ne, ne, cilina je razbila sve, ali nije eksplodirala. Da, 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 samo to, pa to sam mislim. Ovo je televizija, znači, ovo je odmah kad su gađali televiziju, ja sam bio, posle sat vremena ušao u televiziju i napravio fotke kako ovi izlače ono što mogu da izvuku. Užas. Rafinerija. Podgrađe, znači kad sam se spuštao iz ateljeja da snimim
to jutro u Varadinsku dugu kako su srušili, ja vidi kako su Petrovaradin sravnili. A ovo su radnici televizije iznose to jutro. A vidi malo i dile. By night. I približavamo se kraju, i za kraj šta si predložio, životinje ili ćemo... Aj životinje da vidi. Ovaj cveće. Pa ne, životinje. Aj da vidite životinje. Evo ga Srećko. Karađorđevo. A pokazat ću ti da zaustaviš, koji ćeš zaustaviti fotografiju. Evo kako sam. Teraj, teraj. ...65 godina ima, prošle nedelje sam bio u Beogradu na hipodromu, fotografiju su one najstariji džokej. Skoro na svetu, kažem. Ovo je interesantno. Detalj, detalj. Da. I ovo. ...137 salaš. Kad je blato i kiša, za nas najbolje. A još kad neko padne s konja, još bolje. Sad ćeš vidjeti jednu, dve najbolje fotografije. Mislim, to te pogleda Bog u životu jednom. Ovo su fotke nastale pre 15 godina, to kad sam se bavio fotografijom. Kako ja znam, u šali da kažem, kad sam ono imao vremena. Ovo mi je neverovatna priča. Ovo se desilo ove zime za Božić, pao sneg, i ja i Matija šetamo kanal 9. I kaže, Matija, meni je jedna tata lisica. Ja ponom mali telac i telekonverter da slikam njega kako se sanka. I kako nam, gde ti lisica? Kaže, nam tata lisica nosi zeca, kaže nešto u otinu. Ma, gde je zeca? Ja pogledam, nam 300 metara lisac ide, rekao, sago, to. Kaže, Matija, ti sanka, a ja ću sada vidim, nedelja. Sve je zaključeno, kanal 9 ne radi. I ja sam lisac, fantastičan. Ima još neke fotografije. Ja mu došao na 5 metara. Da. I on pustio fazana, šta je uvatio zeca i pričat ću vam kako sam se gađao s njim pola sata. Ima i zeca. Da. I uglavnom, ja dođem, evo, ja dođem kući i kažem, Miljo, evo, ja bio u lovu. Kaže, dis bio u lovu, sad si tu, 100 metara stanujemo odatle. Pa reko, pogledaj fotke, kaže ona, pa gde si osliku? Poliko lisicu pored televizije. Ono lije, ne možeš da veraš. A pazi, ja slikam lov 10 godina i sam vidio lisicu bliže od 100 metara. Inače, u planu mi je da napravim samostalnu izložbu Zvonka Bogdana, kojeg fotografišem 20 nešto godina. I imam preko 100 njegovih super fotografija, dok je vozio sulke, pevao, razne događanje, sad je suvlasnik vinarije, znači... Ima ga i njega. Vidit ćeš, da. Na ovim, da. Jedan dan je došao taj Branko Vodušek i rekao, peri se Marđi, treba mi, da li ima Martin, kaže, treba mi Zenica...
Lipicanera, samo Zenica od Lipicanera. Ja kažem, pa imam, kaže on, imaš? Ja kažem, odmah. 600 evra mi je platio jednu fotografiju za plakat 470 godine Lipice. Ovo je Futoški park. Ove veverice, sve što vidite, poranite ujutru, bit ćete oduševljeni. Ima ih jedno dvadesetak. A inače, konji kao meni inspiracija večna. Ovo je Slano Kopovo, treba da vidite obavezno kod Bečeja nešto, nevjerovatno 7000 gusak i 7000 pataka, rezervat ptice koji više bili smo ja i moj komšija, evo, pre mesec dana. Carska bara. Matija ima pitanje. Zumara jas. Belorupi su, to smo nas dvojica išli iz lovišta kad je leteo iznad nas, nikad ga nisam vidio ja iz kola, ono, pljas. Molim. Si vidio, to je ta. Evo, bit će. Ma životinje kao inspiracija večna. Ono. E, ovo su ta podloska goveda koja Branko Vodušek u Sloveniji ima neki 30 komada za fotografisanje inspiracije. A ovo je interesantna bila priča, moja najomiljenija životinja je ješ. Ja gostujem u studiju Škorpion, kod njih tamo u dvorištu pravi neku specijalnu emisiju o predatorima. Izlazi ješ iz neku žbunu. Imamo makroobjektiv. I onda sam ga fotografisao i izvadio mu, imao je krpelja ovako velikog, onda sam mu krpelja izvadio. Inače, sve ove fotografije su napravljene s ovim objektivom. Ovo je nešto najmanje što možete da fotografišete da bi dobili ovakve fotografije. Sve ispod ovoga, nemojte ni da pomislite. Što rekao Đurović, na interesu mene te životinje. Ali vidi, ovo smo sve zaboravili. Ovo više ne postoji. Inače, šteta, Vuk Bojović, koji je bio moj veliki prijatelj, ja sam mu poklonio jedno par hiljada fotografija. Uvek, kad dođemo nedeljom u Zoološki vrt, onda on kaže onima čuvarima, idite s njim i uvedite ga u kavez unutra da slika životinje. I sad zadnji put, ovo je albino, ovaj madunče, ove lavice, vidi ovo kako izgleda, pogledaj ga. Vidi kakav je baja. Ja kažem, jesi ti normalan, kaže on, ne boj se, imam ja lopatu, kaže on meni. Može, kako lopatu, on kaže, bila je Miljana. Ne boj se, drži kao lopatu ovako, to ja se ne bojim. Ma kaže, nahranili smo ga, a jako se me utešio, rekao, ej. To što, e, vidite, ovo je, kako se zove, ono muško telo, ženska glava. Hermafrodit. E, ovo ne je viđeno. Ženka ovako izgleda telo, ima ženka ovako telo, a mužek ima ovakvu glavu.
A on, ovo ne može, ovo redko ko u prirodi postoji. Vidi ovog baju, vidi ga. Vi frizuru što ima. Kontra svetla. Ali ovo da vam pričam, ovo smo bili u Karađorđevu, slikali jelene i te svinje kad su istučane na nas, ja sam pobegao. Ja čučim Darko ovako, znaš, i sad slikam jelene, ovako čučim svojim objektivom, a ovaj meni lovo čuvar ovako meni po ramenu. Ono svinje ovde, ja bacio aparat bre, i počeo da bežim napravi dva snimka, diži ono svinja 250 kila ide na tebe iz vode. Ono je vrlo, kakav slikanje, rekao, beži dalje. Ovakve kljove ima, znaš kako, ona te pocepa, ona ti uđe između nogu i preseče ti glavnu arteriju. Odmah umreš, nema šanse. Odmah umreš, bre, za 5 minuta, gotovo. Znači, vepar kad ti se zaleti između nogu, ugasio se. Vih. Je to u zoološkom vrtu? Da, to je u zoološkom vrtu, a nešto im sa čekijesem fotografisao, no. A viš, na primjer, ovo je oko neke žirafe. Ili noe, ne znam. Sa švijeti. Ti detalji su za mene uvek izazov. U detalji, u stvari, najteži ovaj, uz bilo koje vrsti pravcu fotografiji, detalj ti je najvažniji, u stvari. Vidi niski konj, pogledaj. Da. Detalj. Vidi muflon. Vorovo. E, to je to oko za koji sam dobio 600 evra za jednu fotografiju. To je bila naslovna strana 470 godina Lipici. Ovo su Karađorđevu. Ovo je jelen što si vidio Nikola, znaš. Sad ja imam ono stativ i stojim ovako i pripišalo mi se. I sad umeđu vremenu ja telefon i telefoniram i držim ovde stativ i ono, učutao se jedno 5 minuta, znaš. I tako, i odjednom dolazi jelen, ja stojim mirno skroz i dolazi jelen ovako na 10 metara. A ja pišam, nema šanse, ja pustio ono se po pantalonama, je. Pišam po pantalonama, znaš. I polako okrećem ovako objekti prema njemu i napravim dve fotke ono ode. Ali priča nevara, ali ja miram 2 minuta, znaš, i on došao, ja se ne pomeram. Ja držim telefon, čekam neki poziv. I sad, ajde piškim i sad počinjem. I ono, ma nema šanse, slika je ovo. Sad ćete vidjeti jednu erotsku fotografiju, evo je, sledeća ide. Jedna najerotska prava, ne ovaj, vidjet ćete, jedan konj. To je Srećko, Srećko je jedan bludnik, evo, vidite fotografiju. Aha, mogu si ti da padneš. E, ovo su retke životinje, ima i samo par, inače ih retko gde možemo videti. Gledam sad ja neke Animal Channel pa vidim. E, sad ćete vidjeti dve najbolje fotografije. Nisam mislio na ovo. Da, to da vam ispričam, tu je jedna bila anegdota interesantna, kad sam ja dobio po glavi od tog mužjaka. A ovo za stomatologi.
I da je bilo Grk. A vidite ovu fotografiju, ovo mi je na fejsu, kao naslovna strana. Ja se vidim u Zenici, ceo salaš iza mene. 1.37. Da. Sjenica. To je sad na sajmu, pa ono malo tu igramo se, ono, razmazivanje, malo umetnosti. To je to. Gdje ona je? Ona dva pada. Ovde nema. Ovaj, aj spavamo. Ima, evo, ovaj, vreme je da se zahvalimo ovaj, Sandiru i za kraj ću vam pustiti samo sa muzikom jednu temu koja je za mene neprirodna za njega, a to je cveće. Ajde. Vidjet ćete cveće koje je ovaj, uz muziku i da se zahvalimo Martinu bravo. Na ovo večer. Ajde.